Gle kaj idem probat. Ler. Ohohoho. Brutalno. Oh. I prva stvar koju sam primijetio odmah po sjedanju na GS-a je ta da se sjedi dosta visoko, što meni sa mojih 183 cm visine odgovara. BMW rođaci, BMW. Idem tu napraviti jedan full mali džir. Ovo ima i Akrapovića pa se brutalno čuje. Op, tak. Tako. Siće fotelja. Čovječe. Aha. Fotelja, čovječe, treba se malo naviknuti. Dosta visok položaj, moram priznati. Nekak mi se čini ko da sam jako napred, kaj da bom ga preskočil. Hidrauličko kvačilo je iznimno mekano, podešeno brutalno. Motor je iznimno udoban, opremljen je ESA sustavom, odnosno Electronic Suspension Adjustment, i ima nekoliko modova vožnje i isto tako, kao što sam već ranije spomenuo, ima ono Wunderlich sjedalo. Međutim, tijekom cijele vožnje osjećam neke čudne vibracije i zapravo ono što me najviše na motoru smeta su ti neki čudni zvukovi, kao da se nešto melje, kao da se nešto struže, znači nekakvi zvukovi koji meni osobno čudno zvuče. Možda su me Japanci naviknuli na tu nekakvu mirnoću i uglađenost u radu. Noge su mi jako široko, uz rezervar ih priljubim, ali baš nekak široko. Isto tako, ono što sam mislio da nikad neću reći je to da mi je auspuh preglasan. Ok, znači ovaj motor ima Akrapovića i mislim da su izvađeni DB killeri, bar mi se tako ovak na oko čini kad gledam iza u auspuh, ali na nekakvim dužim vožnjama mislim da bi obavezno stavljao čepiće u uši, jer ovo brutalno glasno se čuje, brutalno glasno.
tak velikih motora da uopće nemate dojam da se tak brzo vozi. Ali ne znam, nekak mi je čudan. On daje, ko da daje među gas kod šaltanja u nižu. Mijenjač glasan. Baš se osjeti udarac kod prebačaja u svaku brzinu. Možda sam previše očekivao od ovog motora pa sam zato ostao tako razočaran. Nadam se da će mi moj friend Tomo dati još jednom da motor istestiram na malo dužoj vožnji, jer ovo je stvarno bila samo jedna kratka proba. Međutim, onaj Versys me i na takvoj kratkoj probi osvojio na prvu, dok me recimo ovaj BMW baš nekako razočarao. Možda samo nije tip motora kakav se meni sviđa. Možda je samo stvar osobnog ukusa. Znam. Možda sam imao prevelika očekivanja, ali dobro, ovo je mali džir. Ali nije me osvojilo na prvu, dok recimo Versys je. Da je upravljiv je, da ide, ali kaj znam, nije mi to.